Po meni ovo je tako lep stil i tako zajeban za rad, opet kao Maori. Akvarel stil, prelep, još jedan od prelepih stilova, ovo bi isto i lagan stil za rad. Vi ovdje ne možete napraviti neku veliku grešku. Jer vi ovdje imate, po jednom polju imate 3 boje. Jedna boja, druga boja, treća boja. Ovi delovi imaju tendenciju da nestaju za 2-3 godine. The Man for Trash Polka, znači Trash Polka je toliko haotična, a prelepa. Klijent dođe i kaže hoću gavrana, hoću da mi piše familija i hoću da mi piše još nešto. Na vama je da to iskombinujete tako da ima nekog smisla. Minimalizam. Male brce. Uradite 10 ovakvih na dan. Vi ste uzeli 500 evrića. Znači, ovo radimo prvi, drugi, treći rad radimo ove video. Jedino ovdje nisam popila kafu da se primeti. Imaš telefon. Svi se nekako drži ovako. ASMR, čekaj. A? Ajmo malo da razgledimo, ajmo. Idemo. Jebote. Dobri smo mi Znači, dragi moji, ajde da pogađamo stilove. Uki. Da. Koji je ovo stil? Uki. Ono japansko, jel? Odneo si mi knjigu. Da pročitam tačno ime. Ornament, znači ovo je dođe ornament sa ove u suštini dotwork ornamentacija, ima japanski stil, nije japanski stil, nikad na Japancu nećeš vidjeti ovo. Kako nije vidio? Koji je ovo fazon, dragi gospodine? Ovo je pomešano sa realizmom i ovo poslednje što je bilo, pretposlednje, trebalo tankim linijama. Ne znam tačno. Ao, co? Jako. Koji je ovo fazon? Rekao bih da je realizam, ne? Trash polka. Bravo, Jaki! Šta je ovo? Znate, šizofreniju, šta je ovo? New school realizam. Ovo je klasičan. Realizam, neki, da. Ljudi klasičan. Da, deluje kao stiker neki, ono. Tako je, zato što Peć. je stiker koji ima 3D efekat. Uki, šta je ovo? Sketch. Jej! Da. Ajde, brate, ajde. Pa realizam klasičan. Znaš kje pogodim? Lagano. Biomehanik. Ovo je easy peasy lemon squeezy, da. To geometrijski, ono, je li tako? Tako je. Klasična geometrija. Bravo, narode moj, bravo.